Pozdrav! U ovom drugom streamu ću postaviti jednostavno pitanje kako se borite protiv tuge? Pošto naravno nisu vesela vremena, nije ni život veseo. Iako sam večiti optimista, znam i tekako da se susretne sa tom crnom damom, kako je Jung često govorio, ali moja borba sa tugom, Bogu hvala, da se prekrstim desno, je jednostavno čitanje knjiga, pisanje pesama, pisanje eseja, znači jednostavno u tom književnom krugu i to mi, Bogu hvala, spašava i život i crtanje fraktala naravno. I jednostavno to mi je lakše i volim da radim, jer da ne radim to, ja ne znam, to je bilo naopako, ali ipak ne znam, vreme prolazi, tuga ostaje. I što je najgore, tuga se povećava kod nekoga. To vidim kod moje majke. Bila je, evo sad, znači mom ocu je bio rođendan 2. Nismo mogli slava i ona je otišla 3. I meni kaže da nju tuga ne može da napusti uopšte, još se sada povećala. Ja joj kažem da se smiri, da ona ne može mog oca da vrati, da za mene on živ. Dok sam god živa, za mene on živ. Ona razmišlja drugačije, ali ona jednostavno, ona tuguje se iz dana u dan se više i više i više. Ja ne znam na koji način i kako da vratim to i kako da joj kažem neke stvari i da joj objasnim nešto, ali ne vredi. Znači ona, ne znam, ponekad se i posvađam u vezi toga, zato što me iznervira, jer ja gledam drugačije, ona gleda drugačije. Onda velika je razlika između nas dve. Ona, to Bog zna, ona na svet gleda sa pesimizmom. To ne mogu da se složim sa njom, ja gledam sa optimizmom. I tu se ne slažemo nikako, ali ne možemo svi biti isti, ali mora da se bori protiv tuge. Kako zna i ume, kao što ne mora da radi ovo što radim ja, može da radi nešto drugo. Ona ide do prodavnice, sve, pošto ja ne mogu. Ali jednostavno, to je tako. Što ja kažem, jednostavno, nije to ni pesimizam, ne znam kako da opišem to, to je ona jeza koju ja ne mogu da opišem, znači pravo ono saturnovsko, ono nije ni hladnoća, nego jednostavno kad vas nešto vuče, jer moja majka i otac su bili u braku 48 godina, to je sasvim normalno. Ona ima tu patnju. Mada moj otac je otišao na moj jubilarni 40. rođendan i to, ja od tada više rođendan, nema rođendan. Samo obeležavam svetiljku na koju sam rođena, Ognjena Marije, to je to. I neki kažu, jao, pa ti kad se razvoliš, daleko bilo, to ti od toga, znaš. To ti od toga što ne slaviš rođendan, pa to je, da se prekrstim desno, to stvarno nije normalno u mozgu, to treba da ide na debelo posmatranje. Da neko ko ne slavi rođendan, pa kako se razboli, to je zbog toga. Ako je moj otac rekao, izbacite televizor napolje, ne treba vam,
a to je zbog toga što vi ne gledate televizor. To je strašno. Mnogi ljudi koje sam ja slušala ne gledaju televizor. Postoji YouTube, preko njega idem, gledam i to je to. I druge društvene mreže, prema tome ne treba mi televizor. Ovdje odaberem šta ću da gledam, tamo moram da gledam ono što mi odaberu oni, pa neću. Neću. I još mi, da bi dodala još veću tugu, neću. Pa da mi napamet. Znači, postoji mnogo tih načina da se prevaziđe tuga. Mnogo. I jednostavno mora da se čovjek bori kako zna i ume, jer svi ćemo tamo. Svi ćemo tamo i svi ćemo se svesti tamo. Ja znam da svi, skoro svi, koji su iole zdravog razuma, svesni svega ovoga što ja pričam i da su se susreli svi sa tim tragedijama i katastrofama i da moramo što pre, to bolje, to odagnamo svu tugu koju imamo u sebi. Jer nam to ne treba. Zaista nam ne treba. To je otrov, toksin. Ne treba. Eto, toliko za ovaj stream. Ko hoće da ostane, neka ostane. Za par sekundi započinjem treći. I čujemo se.